Welcome to stream, sir. Good game, sir. Jednom sam igrao protiv vas, gospodine. Bila je lepa. Maršalov napad je bio, ako se sećate. Bila je lepa, et. Bila je lepa, et. Ako se sećate, gospodine, igrali smo jednom i bila je lepa. Caranstvo 100x2, hvala ti puno, et. Bila je lepa, moj dobri gospodine. Kaže, šampion Danske, selektor Danske i tako dalje, et. Talon je došao na kanal. Dobro veče. Opa, GM, čekaj stani, igrali smo jednom pa je bila, mnogo lepa je bila, pazi. Pazi, imate na YouTube-u da pogledate, mnogo je lepa bila, pazi. Pazi da ti kažem, mnogo lepa je bila protiv ovog GM-a, sine. Da li je bila, kako se zove, šta je bilo, ne mogu da se setim, mislim da je Marshall bio, da, pa Marshall je bio, sigurno je. Sigurno, prijatelju, neki Marshall je bio, et. Dobro, čekaj stani, drži vodu. Ako pojede, pojedem, otvorim F liniju, dara. Ne da mi je F6 jer mi visi tu. B6, možda B6. Tako stani B6, možda C5 u jednom trenutku. Možda, rekao sam možda. Sa idejem da se prepakuje i da predam odmah. Težak čovjek za saradnju, brate mili. Ovaj će da me vodi na more ovde, to je 1/1. To je sad sigurno 1/1. Znači, tu, neko te zove. Čekaj, ovdje sam propao, brate. Kako se ovo desilo, DNA, sunce ti poljubim, kako se desilo da sam slabiji ovdje? Moram to, nemam potez, nemam. Top 3 je lepo našo, priznajem, lepo je našo top 3, visim tu. Tu visim kao luster u radnje, znači moram ovdje, drži vodu. Kad pojede, pojedem, celu tablu pojedem i pojedem na D3. Možda mogu da zamutim vodu, ali prati tamo, prati vamo, eti. Čekaj, stani, pojedem ovog. Dobro, i SG6, možda da držim vodu, eti. Da ne predam odmah. Top F3, top H3, da ne predam odmah, eti. Matek si došao na kanal, Bor je došao na kanal. Ovog si dobio na vreme prošli put. Mislim da nije bilo na vreme, eti. Mislim da protiv ovog GM-a nije bilo na vreme. Nisam siguran, a mislim da nije bilo na vreme, eti. Čekaj, stani, drži vodu, eti. Visi mat. Kako drži mat? Na dame F8, dame H7. Drži mat, brati. Čekaj, stani, može da se prepakujem. Na dama H7 pomerim se. Pretim dama B4 da se iđem dole. Dama B4, definitivno dama B4. I sad bežanija preko Iberske ako budem stigo. Čekaj, stani, ako mogu nekako da stignem, visi tu. Ako mogu nekako da stignem, da se zgrčim. Šak ti je, pomerim se, moram da se pomerim. Prijatelj, mora da kažeš. Skakač, visi mi, mat mi visi, brate mene. Pojedem i skakač E5. Čekaj, stani, pojedem, prijatelji moji, skakač E5. Dobro, drži vodu dok majstori odu, brate. Dobro, visi tu, visi tebi, visi meni, jete. Čekaj, stani, visi tebi, visi meni, jete. Se tako to kaže kod vas u Danskoj, Švedskoj, Norveškoj ili već iz koja si zemlja, prijatelju? Se kaže, visi tebi, visi meni, više tebi nego meni, eti. Izgubljena pozicija, priznajem, ali dobro, eti. Možda mogu da mutim vodu, priznajem da sam izgubljen ovde, možda mogu da mutim vodu, eti. 3, 5, 2, 4, da, visibaba.com. Možda mogu da mutim vodu, eti. Možda, rekao sam možda. Tu i C5, C4 da krenu dvojice Milojica. Tu i krenut će dvojice Milojica. Čekaj da mu dam jedan dok je u kafani, brati. Ajde, Milanče, ajde, Milane, sunce ti Milanovo kreni, eti. Dobro, hoćeš remi, prijatelju. Hoćeš remi ili na pora se spremi, eti. Treni za novinak. Pojedem ovog i ode ove na vrata, samo da znaš. Pojedem na D3 i ove na C4 će mnogo brzo dode. Čekaj, stani, pojedem ovog. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem ovog, eti. Dobro, drži vodu. Čekaj. Visiš ovde, prijatelju. Dobro, C4, on će da poleti taj prijatelj. Prijatelj će taj da poleti je. Treba mi za novine, prijatelj moj, on će ovaj da poleti je. Izgleda da oće. Izgleda prijatelj moj da će ovaj da poleti mnogo brzo na vrata, brate. Čekaj, stani da ti dam jednog su kafani, brate. Čekaj, stani, izađi na 5 minuta, pruži ruku onom što luta. Ovo će se još igrati. Pazi, prijatelju, šta ti deki kaže. Ova partija će se još igrati. Čekaj, stani da vidimo, ova partija će se još igrati, prijatelju. Pazi šta ti deki kaže. Dobro? Čekaj, stani, drži vodu. Znaš kako se kaže, drži vodu dok majstori odu, brati. Takni me, takni, polako se primakni, dođi mi, vele majstore. Prijatelju,
gde ćeš sad šak da mi daš, čijete? Znaš kako se kaže, treba mi za novine, gde ćeš sad šak da mi daš, brate? Gde ćeš, prijatelji, sad šak da mi daš, čijete? Ima skakačetri, ima skakačetri. Neće čovek skakačetri, sunce ti paljim, neće čovek skakačetri, jete. Strašno. Ako uzme promocije dame, pa naravno, jete. Čekaj, stani, dođi mi velemajstore, joj što volim ove velemajstore. Dođi, dođi kod dekija, dođi na pivo, idemo na pivo, idemo na pivo. Čekaj, stani, pojedem, izvedem damu, et. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem, izvedem damu, et. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem, izvedem damu, et. Op, ovdje ću da kokamo kokiće još 200 poteza, et. Prijatelju moj, koje su ti cipelice? Tako je, prijatelju, lepa protiv velemajstora. Piši tamo, good game, sir, lepa protiv velemajstora. Dođi mi, velemajstore, još što volim ove sa titulom. Čekaj, stani, dođi mi, prijatelju moj, good game, sir. Gde ćeš je, dođi kod Ekija, piši tamo, dobije taseve. Naravno, prijatelju, hoću revanš, uvek je. Naravno, prijatelju moj, hoću revanš. E4, E5, skakač F3. Dobro, Tarjevo, zdalje Italijanka. Vidimo kako velemajstor igri neke pozicije. Vidimo kako velemajstor igri neke pozicije. Zapisao sam, brate. Piši tamo, tasev dobije, utefteriši tamo, zemljače, utefteriši tamo. Čekaj, stani, vrati se, neno, vrati, klasičan pozicija iz italijanske partije. Naravno, prijatelju. Pa dobro, šta ti kažem, brate. Dođi kod Ekija, brate. Meni si našao da prodaš dama C6. Ovi velemajstori, pa dobro, brate, to je naš. Dobro, rolovano, ovo je bila turnijska partija. I lepo sam dobio, pazi, ovo, dame 1, SH4, SF5, pazi, ovu sam dobio sa stilom, brati, SH4, SF5, ovo će da bude čovjek sa srca dva, verujte, to sam ja, kod mene može sve, ja kokam kokice, molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTCS, na trovo.live, također DTCS, ako vam treba, kako se zove, trener, slobodno me kontaktirajte na tasedenet@hotmail.com, Takni me, takni, polako se primakni, nježno dodirni, đavole nemirni, slaj 9 je došao na kanal, gde si zemljač? Dođi mi, velemajstore, još što volim ove sa titulom, kokice prepodne, kokice popodne, simper dobro je došao na kanal, znači samo da stanem na gomelo, sad prijatelje možda igramo dalje, dođi, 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 da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starme, protiv Daniela. Pa čekaj, stani, ma ne znam, protiv nekog sam igrao, osjećam se da je bilo lepo je. Šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko igrom sudbine, a mnogo njih je reklo, on je ovakav, on je onakav, ništa neće bude od njega i tako dalje. Ne daš mi G4, prijatelju. Zašto mi, prijatelju moj, ne daš G4, da zasvira malo, a na D4 je SD4, a? Pojdi D4 u tikvu, eti. Što si tolika legenda? Ne, samo sam drugačiji od ostalih, prijatelju. Nemoj da mi zameriš, samo sam drugačiji od ostalih. Uvijek bio i uvijek ću da budem. Armani Borazeru. Naravno, uvijek sam bio drugačiji i uvijek ću da budem drugačiji. Čekaj, stani, pojedem i top G3. Pojedem i top G3, F5. Pojedem celu tablu. Ako se pomerim, poješće na E4. I tu puče dama na sred tabla, et. Čekaj, stani, pomerim se, pojedeš na E4 tu i nikom ništa. I nikom ništa. Gde ćeš ti s tom damom, sunce ti poljubim, gde ćeš ti s tom damom? Dama H3, dama E4, SD3, ima tu. Čekaj, kako da se prepakujem? Čekaj, stani, moram da pojedem, ovo sam izgrešio, ovdje sam trebao mnogo bolje da igram, dobro? I me zapratio, hvala puno svima, hvala puno, čekaj, stani, mali je žedan. Prepakao sam se vrhunski i on je čovjek, da kažeš, naše neke nove motive, SD7 da stane, da kažeš, po F liniji, da brani tu, tako je, prijatelju. Isto oni drži vodu, znaš kako se kaže, drži vodu. Napade me čovjek. Pa, brate, šta ti kažem? Čekaj, stani, moram da se prepakujem, izvinijeti. Dođi kod kize. Pratim H5 i SF5. Pratim H5 i SF5. Znači, H5 sa idejom i SF5. Hajduci uskocijeti. Dođi mi, velemajstore. Joj što volim, velemajstore. H5, obećao sam ti H5. Obećao, vidi, dade čovjek, čist kvalitet dade čovjeki. Prijatelju, ako imaš herca, pokloni mi bundu od nerca. Prijatelj, dalje, čist kvalitet. E, moj prijatelju, eti. E, moj prijatelju. Čekaj, stani, D5 u tikvu, eti. Čekaj, stani, D5 u tikvu, eti. Tikve, ne smiješ kloni konje, visi tu. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, đavole, nemirni, fama miša sto, hvala puno, eti. Biće gomila.com, pa već je gomila.com, prijatelju. Prijatelju moj, već je gomila.com, brate. Nemoj da zaboraviš da je već gomila.com, ako smem da kažem, eti. PSN je došao kao, ovo će se igrati još 200 poteza. Ovo će se, prijatelj, igrati još bukvalno 200 poteza. Pojedem ovako, eti.
dođi mi velemajstore, i sad ću tu da stanem, dođi, dođi, e sad ću ja tebi da uzem kvalitet, sad ću ja tebi, prijatelj, da vratim kvalitet, tako je, nemoj da misliš da neću, et. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, ček, ste ne se prepakujem, kakav lik, opušten čovek, zemljače, ne lik, opušten čovek, čak i stani, et, čak i stani, drži vodu, et, čak i stani, prijatelju, drži vodu dok majstori odu, et. A, zanimljiv čovek, zanimljiv čovečuljak, et. Čak i stani, pojedem jednom, čak i stani, pojedem jednom, et. Ili pustim tebe da pojedeš, ili da pustim tebe da pojedeš, no, moram ja da pojedem, ne vredi. Ne vredi, moram ja da pojedem, uvek ja moram da pojedem. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 čekaj. Ajde, drži vodu, et. Ajde, drži vodu dok majstori odu. Ajde, drži vodu dok majstori odu, brate. Drži vodu dok majstori odu, brate. Čekaj, stani malo levo, malo desno, et. Malo pomalo, ti mi uze srce i sve ostalo. Znaš kako se kaže, vele majstore? Malo levo, malo pa desno, et. Malo, pomalo, čekaj, stani tu, pojedeš i kralje četiri, siđeš do reke. Čekaj, stani, hoćeš možda remi da ti ponudim, jete. Je li prijatelj, hoćeš možda da pitam babu za neke pozicije odmah ili malo kasnije, jete. Tvrdo, velemajstore, tvrdo. Tako je, dođi kod neke velemajstore, sunce ti velemajstorsko. Čekaj, stani tu, šah, čekaj, stani tu, šah, dvim, gde ćeš. Dođiš, velemajstore, pojedem, pojedem, pojedem. Dođiš, velemajstore, sunce ti velemajstorsko. Čekaj, stani, razvuci pitu, jete. Čekaj, stani, razvuci pitu. Tako je, velemajstore, dođi mi kod dekija, velemajstore. Joj, što volim ove sa titulome. Tako je, gric, gric. Čekaj, stani, ne znam da sam ti pričao, velemajstore, da ću da te vodim na more ovde, et. Ne, ne, drži vodu. Čekaj, stani, ovde? Čekaj, stani, pojedem ovog. Čekaj, stani, pojedem ovog. Dođi mi, velemajstore. Šta ti, prijatelju? Nije ti ništa. Dobro. Razvuci pitu. Šak ti, prijatelju, šak ti, lepa protiv velemajstora, good game, sir, piši tamo, dobija ta se vidjeti. Čekaj, stani da protrljam, Vlajko je došao na kanal, Bokiš je došao na kanal, dobro večer svima, koji god vas ima, hvala vam puno svima, za sve i na svemu, dođi mi, velemajstore, joj što volim ove sa titulom, vidjeti. Karokan, piši tamo, dobija ta se, udahni duboko, vidiš da te hoću, ja bi tebe, devojko, vodio na kokice, dobro? Hoćeš, prijatelj, da ponovimo isto, da ponovimo isto, vidjeti. Ajde ponovimo istu particu. Ajde ponovimo istu particu. Možda i neću, vete. Možda i neću, možda i hoću, vete. Možda i neću, možda i hoću. Ajde hoću. Ajde hoću. Ajde hoću, prijatelj, da ponovimo particu. Ajde ponovimo particu. Ajde, prijatelj, moj, da ponovimo tija particu. Nijemo kako dišiš. Biće hat-trick, pa gričko i micko. Čekaj, stani, možda, pazi, sam možda G4. Možda G4, izuzetno lepa ideja, da pojedem i da žrtvujem pešaka. Da žrtvujem čistog pešaka za inicijativu. No, žrtvujem pešaka za inicijativu. Ovo možda vidite samo kod mene na kanalu. Nigde više. Pazi, crnim figurama žrtvujem pešaka za inicijativu. Dobro, sa idejom H5, otvorena G linija, znači imam čistog pešaka manje, ali, znači može da bude lepa je ko san, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, đavole nemirni. Pazi, pazi, samo da ne bude posle den je ovakav, den je onakav, znaš da ljudi pričaju da sam najgori od sve dece i tako dalje, eti. Tako dalje, znaš da ljudi pričaju da sam najgori od sve dece, brate. Znaš da ljudi pričaju, eti. Čekaj, stani, dođi mi velemajstore. Pazi, žrtvo sam čistog pešaka da bi velemajstora odveo na more, brate. Pazi, da bi velemajstora odveo na more, pazi. Tako je, velemajstore. Tako je, dođi mi velemajstore. Izvini, imam pravo da ga odvedem na more, brate. Možda čovek, možda stvarno voli čovek da ode na more jedno 10 dana, ono, pun pansion i tako dalje, eti. Čekaj, stani, ovo mi treba ovde, eti. Čekaj, stani, eti. Čekaj, stani, imam čistog pešaka manje, ali baba, eti. Znaš kako se kaže, ali baba, eti. Čekaj, stani, ide ovaj ovde, eti. Čekaj, stani, ide ovaj ovde, prijatelju. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, ide ovaj ovde, eti. I H4? Ili SH4? Ili SH4? A ovde će da puca velemajstore, sunce ti velemajstorsko, poljubim. Šta je ovo, sunce ti poljubim, velemajstorsko? Čekaj, stani, drži vodu, eti. Ne, nikad je došao na kanal. Gde si? Ulica Grčića, s Grčića Milenka, eti. Ne znam da sam ja pričao za ulicu s Grčića Milenka. Da li sam vam pričao za ulicu s Grčića Milenka? Možda i jesam, možda i nisam. Čekaj, stani, kako da se ja prepakujem ovde? To mi je sad cigla. Pojedem, pojedem, pojedem. Pojedem, pojedem, pojedem i nikom ništa. Ili pustit ću te tu da pojedeš, prijatelju. Ako pojedem, pojedem pa da se prepakujem. Ništa, ja moram držim vodu. 10 dana, brate, ma 10 dana minimum da odvedemo GM-a na more, brate.
Znači, čist pešak manje priznajem, ali neke pozicije mora dokažeš, prijatelj. Izvini, malim ti. Dobro, čak i B5, pojedem jednom, ili pustit ću ti to da uzmeš. Tu ću, prijatelj, da te pustim da uzmeš. Idem ja s H4 pretim, u nekim pozicijama, ne smijem da pojedeš, odmah top H8, dama H4. Pođi, vidi ovo, pojede čovek, brati. Ja, prijatelju, pričam da ako tog pojedeš, da ću da te vodim na more, brati. Dođi mi, velemajstore, top H4, top H4, SF3, nikom ništa. Čak i stani visi ovde, eti, čak i stani visi ovde, eti, čak i stani pojedem ovog, eti. Čak i stani, ovi velemajstor se ne boji, sunce li mu velemajstorsko polje, bim ja njegovo, on se ne boji mene, brati. Trebalo bi, prijatelj, da se bojiš, jer vodit ću te na more, zemljače, čak i stani tu, visiš ovde, čak i stani tu, prijatelj, visiš ovde, čak i stani tu, prijatelj, visiš ovde, u nekim pozicijama. Visim ovde, dobro, imaš pravo, imam pravo, imam pravo, da te vodim na more, velemajstore. Čak i stani da ga odvedem na more, čak i stani ovog zemljaka, nekako moram da odvedem na more. B5, preti dvojicu i milojicu. SD4, nikom ništa, top H4, nikom ništa. LC5, nikom ništa. Čak i stani, neću top G8. Pozdrav svima, hvala ti puno za sve na svemu. Čak i stani, drži vodu, znaš kako se kaže? Čak i stani, drži vodu, malo da ga čačkam, jete. Čak i stani, sunce li mu velemajstorsko, malo da ga čačkam, jete. Čak i stani, malo da ga čačkam, dobro stoji ovde, priznajem, jete. Možda sam izgubljen, 2, 4, 2, 2, 4, 6, 7, 2, 4, imam 3 pešaka manje, brati. To je već mnogo, prijatelju. To je, prijatelju moj, već mnogo pijunaca, jete. Znaš kako se kaže, to je već mnogo pijunaca, jete. To je, prijatelju moj, već mnogo pijunaca, ali dobro, znaš kako se kaže, šta da radim, volela sam oči zelene, ajde da žrtvujem i figuru jedno ako treba, ako bude trebalo da žrtvujem i figuru proti velemajstore, dobro, velemajstore, jedi, velemajstore, sunce ti, velemajstorsko, sve si mi pojeo, brati, ne da mi čovek da diše mi, ne da čovek, sunce li mu poljeve mi, brati, dobro, znaš kako se kaže, trebaj dalje, šta čovek, sve pojede, brati, pozdrav svima, hvala ti puno, zemljače, pozdravi je, pozdravi, volim je ko pre, eh, da mogu poslati joj kokice. Čak i stani, drži vodu, eti. Znači kako se kaže, da se prepakujem nekako, ako dođem na D5, da zagrmi nekako. Ne mogu, ne da mi da zagrmi, ne da mi čovek da zagrmi, eti. Ne da mi čovek da zagrmi, nikako mi čovek ne da da zagrmi nekako, da se prepakujem. Vidiš da mi ne da da dišem, čovek. Čak i stani, drži vodu. Znači kako se kaže, drži vodu dok majstori odu, brati. Znači kako se kaže, drži vodu dok majstori odu. Opet drži vodu dok majstori odu, brati. Možda mogu da mu srušim zastavicu. Na mufte nekako, ali kako? Izgubljena pozicija, i figura manje, i vreme slabo, sve slabo, eti. Dobro, drži vodu, sarajem, izgubljena pozicija, to smo se složili, eti. Zašto treba komentarisati nešto, što ti kaže? Pozdrav, zemljače, pozdrav. Čak i stani da ga malo zacementiram iz te strane, eti. Čak i stani F6, čak i stani F6, da, au, brate mili, eti. Au, brate mili, šta mi čovek uradi, eti. Au, brate mili, šta mi čovek uradi, eti. I odvaja me na more, i odvaja me na more, zemljak, i odvaja me na more, zemljak. I odvoj me na more zemljom. Dobro, još neki potez, još neki potez. Ne, ne, good game, lepo čovjek dobio, good game.